Dobar dan. Dobar dan. Jesi znamo mi? O, znamo se, ja vas znam. Ja sam Zoran Matejić, predsjednik sela. Jel da? Pa da. A, super. Još kad čekam da vas sretnem. E, pa evo, mene prilika. Znate, tako? Da, vas znam, super. Dobro. Odavno. Reče mi Ando da se tu radi. Radimo u veliko. Evo, izborili smo se da napravimo obilazan put oko sela, da nam drvari, šumci i ostali ne uništavaju nam put, što je najvažnije, vodu ni uništavaju, prska ni crevo, pa sečemo asfalt, pa imamo 300 problema, pa ostanemo bez vodu u najveću sezonu kad ljudi po 300 građana ima tu, mi ostanemo bez vodu. A to je sve zbog velike težine. A nije ni kvalitetno napraveno ranije. Ovaj put? Ne, vodovod. A, vodovod. Nije se vodio računa kako se zatrpava, pa ima kamen. Pa ima... A ko je radio to? Pa selo. A vi sami? Pa selo. Selo uz pomoć, dobro, i opština je pomagala, ne mogu da kažem. Tada je bio moj otac pokojni predsjednik sela kad je vodovod rađen. Mm-hmm. Imamo bazen eno ovde, 45.000 litara vode. Sad imamo dve vode. Lelča je dovedena nova pod mom nazoru. Aha. I stara od 34. godine izvor. Dobar vodovod imate. Da, imamo snabdevanje, imamo za sad dobro. Iako je letos bila suša, mi nismo imali problem. Ovaj put, to je taj put, onda mi kaže. Okolo ovaj put, vi što vidite gore, kroz bor, aha, iznad sela, izlazi u dol do crkvu, u kupalište Jona i preko, iznad mosta. I sad nema da radi nam... Ovo? Radi šumsko. Pošto oni izvlače šumu i koristavaju eksproprijaciju, a ja sam jedan od tih koji sam se borio kao lav da nešto ulože. I ljudi su me poslušali i evo put smo napravili konačno da može sad da voze kak god hoće. Da ne prolaze. A selo, kroz selo ne. Da ne tuku asfalt po selu. Asfalt, a i najvažnije, most nam je puko. Napuko. I stavljeno je 10 tone. Gospodine, niko to ne poštuje. Niko to ne poštuje. Išao sam i u sub i suderedom gdje sam bio. Ne možda izađemo, pa nemamo ono vagu da izmerimo i tako da. Jeste. Kažete mi, onda me vodio, video sam ovu katastrofu, ovo je priroda katastrofa. Šta je ovo, gdje je voda? Šta da ti kažem? Evo je rečica mala. Kakvo je to lepota bila proletos kad je bilo sve to puno. To je bila jedna milina i za oči, i za vazduh, i za pluća, i za disanje, i za sve. Šta da vam kažem? Dobro, drugi komanduju malo, međutim... sa tim. I kada god im treba, oni ispušte. Ne gledaju da li ima, da li je se riba ikre postavile, da li mlači izađe. Nema, oni ne vode to račun. To pustaju i ne vode račun ovdje oko toga. Ali sad mi nemamo nadležnost oko toga ništa. Samo je šteta da je ovako ruglo. Evo, pogledajte kako ruglo. A što je ova malo drugačija boja? I to je prva nikla kad je se povukla jezero. Aha. Na tom mestu, pošto je malo više od one zelene. Aha. Pa je tu prvo izbila trava. Aha. I onda je sad sazrela, izgorela, a ona se podmladila sad da. Tamo i sad je nikla tamo druga povukla. I zato tako deluje, jedno zeleno, jedno crveno. Ove njive se ne potapaju, je li tako? Ne potapaju se, tu se koriste oru. Imam, evo, imam 400 lešnika tu nasadljene. Evo vidiš gdje su mene 20 ovaca. Da. To su moje i to je moj posjed. Imam 400 lešnika nasadljene. Sve ograđeno. Treba vodu, sad sam i ispitao i vodu da iskopam. Aha. Na 15 metra dubinu. Pitao sam... Andu da mi nađe sir, on kaže nema sir kod nas. E pa, ja imam sir. Celo leto sam prodavao, a sad da li imam sir trenutno ili nemam, pita i ženu. Da. Evo je u Šiškov dvor koje piše, zakusaj na vrat i pitaj. Tvoj. To je moje. Šiško. Da. Dobro. Pa šta bez vode, bez jezera, vi ste ništa? Šta da ti kažem? Tako je, kako je, tako je. Ništa tu ne možemo. Nema... Pecarosi, nema posetioci, nema prodaja, nema. Ništa ba to. Da. Taman kad smo počeli da,
da živnemo malo, da cveta Pakrešica i vidiš kako je lepo selo sređeno, jedno od boljih sela. Nešto sam ja građanin ovdje, predsjednik, nego vidi se ljudi, brate. Nema, niti možeš Belu da uporediš, ni Gostušu, ni ostala sela sa ovim. Ovo, mi smo vredni ljudi, gradimo, renoviramo, tu smo se rodili, tu volimo da živimo. Evo ga, Anda je tu, na primjer. Ja sam tu se vratio sa suprugom. Bane i Danilo, vi ste se vratili? Ja sam se vratio sa suprugom. Gde ste radili? U Polet sam radio. Kažete mi, zemlja se prodaje? Pa čujem nekako, ali slabo. Tamo Padinje, kažu da... E, Padinje, da. Padinje, da kažu da ide prodaja nešto. Da, a ovde kod vas ne? Ne. A ove stare ovde kuće? Ovde je i zabranjeno gradnja. Da, a ove stare kuće? Stare kuće nema, ne prodaju se, sve što je bilo prodalo se, a sve što je ostalo sve se renovira. Bravo. Koliko kuća otprilike ima za renovirane? Pa renovirane ima sigurno preko 30-40. Da, ima i više. Možda i više, nisam brojao, ali mislim da ima. Dobro. Jesam jedan od tih koji sam renovirao. Svaka čast. Novu kuću, sve. Šiškov dvor. Šiškov dvor. Dobro. Ništa toliko. Da zovem gospođu da pitam ima li mlad sir. Može. Ne mlad sir, star sir. Letošnji sir. Majski sir najbolje prijatelju. Nema šta, masnoća, jačina. Pozdrav sve najbolje. Živjeli, vidimo se. Prijetno. Ćao. Srećan put.